Ako vas zanima kakvu nepokretnu imovinu ima komšija ili možda budući zet, znate, umete da budete oprezni na taj način. Sve to imate u mobilnom telefonu. Ako instalirate GeoSrbija platformu Republičkog geodetskog zavoda. Uskoro će biti podatak i o imovini koja se legalizuje, tako da će baza podataka o kojoj pričamo već 30 godina biti kompletna do 2020. godine. Gost jutarnjeg programa je Borko Drašković, direktor Republičkog geodetskog zavoda. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vam, vašim gledateljima. Pričamo svemu o ovome, dakle o toj aplikaciji i svemu, ali ajde sad prvo, znači približava se 1. jul i tu bi negde, odnosno to je krajnja granica kada treba da počne da se primenjuje novi način upisa i šta sve ne recite. Da se vratim samo na GeoSrbiju, to je moćna digitalna platforma Republičkog geodetskog zavoda, zapravo to je nacionalna infrastruktura geoprostornih podataka Republike Srbije. Tako da vi sad u mobilnom telefonu možete da vidite sve autoritativne podatke republičkih organa. A što se tiče, znači pritiskom na platformu, pritiskom na ikonicu odete, otvara se šta? Da, pritiskom na ikonicu otvara se raznorazni nivoi, leri u kojima su smešteni digitalni podaci drugih državnih organa i Republičkog geodetskog zavoda, u kome možete da vidite, dakle, sve, ceo katastar je faktički sad u mobilnom telefonu. Da. Razne druge podatke, geoprostorne podatke. Evo sad kao, vidimo, recimo, vidimo dole, znači... Ovde na ekranu možete da vidite zapravo ceo sistem koji se razvija u Republičkom geodetskom zavodu. Ovaj prvi red predstavlja papirni format, to je sistem koji trenutno imamo. Drugi red zapravo predstavlja PDF format i to se dešava 1. jula. Dakle, mi iz papirnog formata prelazimo u PDF format i skraćujemo određene poslovne procese u Republičkom geodetskom zavodu, što će omogućiti veću produktivnost. A do kraja 2020. do kraja, znači, ovog projekta koji radimo u zemljišnoj administraciji, koji radimo sa Svetskom bankom, vidite da će ti svi procesi postati jedan digitalni format, tako da će kapacitet Republičkog geodetskog zavoda biti nekoliko puta uvećan. Da. Ajde sad da objasnimo još jednom, mi smo o tome već pričali, ali da ih podsjetimo gledalce šta se događa od 1. jula. Dakle, od 1. jula primenjuje se novi zakon o upisu u katastar nepokretnosti. Šta je sad tu novo? Pa novo je da građani više neće morati da dolaze u Republički geodetski zavod, već je odlaskom kod notara, odnosno javnog beležnika, ceo posao završiti na jednom mestu. Znači, u ovom slučaju notar je frontmen, iza koga stoji veliki sistem, četiri državna organa, Republičkog geodetskog zavoda, Poreska, zatim E-uprava, Ministarstvo pravde. Dakle, iza njega je moćan digitalni sistem, građani dolazi kod notara i tu se završava ceo njegov posao. Vama notar prosleđuje podatke, ili tako? Notar prosleđuje Republičkom geodetskom zavodu podatke, mi dalje prosleđujemo drugim državnim organima. Da li će građani kod vas morati da dođu po rešenje? Ne, građani rešenja čekaju kod kuće. Za koliko dana stiže rešenje? Zakonski rok je 5 dana. I ja verujem tako brzo? Da, tako brzo i ja verujem da ćemo mi uspeti da budemo u zakonskom roku. Da li su i dalje moguće duple prodaje stanova, prevare i sve ostalo što je do sada bilo uobičajeno? Kvalitet ovog zakona upravo u tome, jer je prvo što je pisan na jedan način razmišljanja, da kažemo digitalan način razmišljanja, a s druge strane, pardon, ovaj zakon je za cilj imao da otkloni sve moguće prevarne radnje koje u ovom trenutku se nalaze na tržištu Republike Srbije. Znači, ne može da se izbjegne plaćanje poreza? Dakle, nema izbjegavanja plaćanja poreza, nema duple prodaje, nema mogućnosti da vi kupite stan, a da sutra nađete hipoteku na vašem stanu. Pritisak na katastar primjenom ovog zakona biće manji, ali vama ostaju stari ugovori, dakle, koji su sklopljeni pre stupanja na snagu ovog zakona. Koliko ih ima otprilike? Trenutno u Republičkom geodetskom zavodu ima nešto malo manje od 100.000 zahteva. A kod građana u fiokama se procenjuje da ima još uvek nekoliko miliona ugovora. To je za sad veliki problem i mi očekujemo da će... Ovaj zakon je predvideo da se svi stari ugovori predaju Republičkom geodetskom zavodu do 2020. Nakon toga će građani morati da valorizuju svoje ugovore. Što to znači?
To znači da će imati dodatne troškove ukoliko u ovom roku 2,5 godine, a to je dovoljno dugačak rok, ako u tom roku ne predaju zahtev za upis nepokretnosti u državni registar, odnosno katastar, imaće dodatne troškove jer mi moramo da stavimo tačku na ovaj stari papirni sistem. Jer ono, u ovom trenutku Republički geodetski zavod će faktički imati 3 sistema u kojima radi, to je veliki teret za sistem. Da. Juče je završen dokument management sistem, je li tako? Dokument management sistem. Da. Prva faza projekta koji radite sa Svetskom bankom. Tako je. To je u svim jedinicama Republičkog geodetskog zavoda. Da pokažemo kako to sad izgleda. Znači... U svim jedinicama Republičkog geodetskog zavoda je uveden dokument management sistem, predstavlja prvu fazu informacijonih sistema za koje Republika Srbija uzela kredit od Svetske banke i Svetska banka podržava ovo. Vi vidite, ovo je stara šema čega? Ovo je stara šema procesa, analognih procesa u Republičkom geodetskom zavodu i ova leva šema, zapravo vidite koliko je komplikovana, liči na špagete šemu. To je način na koji vi radite sada? To je način na koji radimo sada i na koji ćemo raditi do kraja 2020. Za ove ugovore koji su već potpisani. Dobre. Za nove ugovore prelazimo na ovu desnu šemu. Koja deluje uredno i sređeno. Koja deluje, da, uredno i sređeno, koja je jednostavnija, brži su procesi, lako se kontroliše. Danas od 1. jula faktički svaki, odnosno od juče u svim kancelarijama Republičkog geodetskog zavoda radi ovaj dokument management sistem, a to znači da je transparentnost veća, pouzdanija, da više ne može da se izgubi ni jedan dokument. Svaki pokret zaposlenog u Republičkom geodetskom zavodu se beleži u bazi podataka. Tako da mi faktički od juče postajemo daleko, daleko bezbedniji sistem i jedno čekamo kad ćemo da napustimo ovu levu šemu, jer onaj ko želi da obstruira bilo koji proces, vrlo lako to može da uradi na svakoj od ovih linija. Znači, ne morate da budete advokat ili neki preveliki ekspert da biste opstruirali svog komšiju ili bilo kog građanina u Srbiji. Veći broj ljudi, veća šansa za mito i korupciju, isto tako. Tako, ovo je vrlo koruptivna šema. Ne možete da otkrijete linije po kojima oni idu, jer u svakom trenutku vi možete da koristite bilo koju od ovih linija za korupciju. Zato ovo i deluje čistije, ili da? Ovo desno između ostalog. Da, vi će to daleko uspešnije. Da, ovo je stvarno fascinantna promena, da. Ova nova šema ide po novom zakonu. Desna šema je, znači šema 1. jula 2018. godine. Velika, velika promena. Nažalost, do 2020. biće obe šeme. Pa dobro, dok ne završite sa starim ugovorima, tako? Tako, ovo je prelazni period. A od 2020. Nije to još mnogo, u odnosu na ovih 30 godina, ove 2 godine su vrlo kratak period. Da. Moram nešto da vas pitam, dakle, ako imam stari ugovor za stan, na primjer, u Novom Sadu, da li moram da idem u katastar u Novom Sadu sada? Vrlo brzo, u narednom periodu, mi razvijamo sad novu aplikaciju koja će omogućiti da možete bilo gde u Srbiji, ako se nalazite, da predate zahtev za ugovor u bilo kom gradu. Dakle, vi uđete u bilo koji našu, ajde da nazovemo ekspozituru, odnosno Centar za katastar nepokretnosti, predate zahtev za bilo koju nepokretnost u Srbiji i vi ćete rešenje o vašoj nepokretnosti da dobijete na vašu kućnu adresu. Da. I sad moram da vas pitam nešto. Dobili ste zahvalnicu Svetske banke za projekat Žene u biznisu i zakoni 2018. godine. Vezano je za rodnu ravnopravnost. Kako se to vezuje katastar i rodna ravnopravnost? Da, to je zanimljivo. Znate, čovjek bez stana je čovjek bez stava. Ima takva izreka. A ja bih još dodao da i vlasnički odnosi regulišu i odnose u braku. Dakle, ako vi imate čisti i transparentne vlasničke odnose, imat ćete i daleko čistije i transparentnije odnose između supružnika. Dakle, ideja ovog zakona jeste da se ti odnosi postave na jedan drugačiji način u kome će žena imati veću sigurnost, odnosno postaće suvlasnik imovine. Samim tim ona će moći da ojačat ćemo njen položaj da se suprotstavi nasilju u porodici na samom početku. A ukoliko to nasilje eskalira, ona kada ode u sigurnu kuću ili bilo koji potez poželi da uradi, imaće neku vrstu sigurnosti jer će imati neku imovinu za sebe. Dakle, moguće je ovako. Može da preko interneta uđe u vaše podatke, vidi muž ima nekakvu imovinu i ima pravo da traži od vas da se na nju upiše.
Dakle, dobro ste to rekli. Ako u mobilnom telefonu pronađe da suprug ima neku imovinu, ona će zajedno sa suprugom morati da dođe u Republički geodetski zavod da upiše imovinu. Međutim, kod novih ugovora, kada sad, ukoliko neko želi da kupi nepokretnost, on će morati da se izjasni da li se supruga upisuje na zajedničku imovinu. Znači, dođe kod notara, donese ugovor notar pita, ste oženjeni? Notar on kaže, pita, jesam. Da, i ne samo da pita, nego i konstatuje, dobro, zato što je povezan preko različitih novih sistema e-uprave, povezani su, imaju informacije da li je neko u kakvom statusu, da li je u bračnoj ili vanbračnoj. Dobro, i? Zatim konstatuje da recimo gospodin kaže da moja supruga ne želi da bude upisana. Mm-hmm. On će to zapisati i konstatovati, a Republički geodetski zavod će po sili zakona ipak da upiše suprugu. Znači, jedino ukoliko supruga, samo u tom slučaju, ako supruga se odrekne prava upisa u zajedničkoj svojini, u tom slučaju ćemo upisati samo suprugu. A ko obaveštava suprugu da je suprug rekao da ona neće da se upiše na imovinu? Pa zakon je napravljen da nema potrebe ni da ga obaveštavamo. Znači, ukoliko supruga prihvati upis, suprug će biti upisan. Ukoliko ne prihvati, bez obzira iz kog razloga i bez obzira na koji način, ona će biti upisana kao... Dakle, notari brinu o tome. Dakle, notar je onaj koji je dužan da obavesti kupca da će se desiti takva situacija u Republičkom geodetskom zavodu. Hvala što bili naš gost. Hajde da pogledamo za kraj premijerni spot u kome pozivate građane da upišu svoje ime. Hajde. Hvala još jednom. Hvala i vama. Upis u katastar neizostavan je korak svakog vlasnika nepokretnosti. Upis je izvor pravne sigurnosti vlasništva. Pronađi se i upiši sada.